Pa gde ste, kome da dobacim loptu? Baci, slobodan sam, može ovde. Gde mi je tim, pa ne mogu sama, brate. Pa ovde sam, čoveče, baci loptu, slobodno, ovde sam. Ja ne mogu da verujem. Pa nema šta da ne veruješ, ima nikog kako mene slobodan, sa gađa i dodaj. Pa ne mogu da verujem da nema nikog slobodnog i posle ja nisam timski igrač. E, ja nisam timski igrač, neću ni da igram, bre, više. Upravo si, ne možeš da igraš uopšte. To je najbolje.